Kuja nije dobila... Dođite da pipnete gospodine, ja standard bilo dobar poznajem. Standard treba da bude dolakan. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Dobro, svaka vam čast, nula sunja. Da li je to pravo kako da gospodine? Anatomska mane, ove kuje i one mane. A koja anatomska mane? Niste gospodine studio imali tvoje mišljenje, potražili ste mišljenje s njim i lekar. Ovo to tamo. Ja se čuje tamo, ne pita se. Nula sunja, nikad gore sunja nije bila. Ovo je najgore sunja. Neće se doći niko ni u Merošinu, 50 kera smo planirali. Kamera je tu, stvarno se ne pita gospodine, gospodine majci, ne znam koji pasnik. Ili vi ne znate ništa, ili se pokupi 2, 3, 5. Ne, možda, ne se veđa mora. Ovo će da dokumentujem. Ajde, sad ne trebite, sve se vršimo našo. Samo tako možemo da snimimo sve i da postavimo na Facebook. I uvek, svuda ćemo da snimimo. I sa Balkancem, pričate da treba Balkancima velike uši. Da li ste ovolike uši? A Balkansko je idealno bio na tom smislu ušima kako treba. Vi ste pustili da kao nekim dva muže kada su bili u 8 godina. Sad ne čujem da je teško. Evo, možete vi da poznajete. Evo, ti da su idete. Samo ste rekli da vi su ovo koji je to bolje. Čemu je? Da smo ih izdeli na tebe. Anatomija. Da smo ih izdeli na tebe. Mi smo ih izveli na teren pa ste gledali teren, a ne vizualno kapiru. Anatomiju. Ali ovdje se bada vizualno gleda i procenjuje vizualno. Svaka čast.